rad nakon popravke normalnim uslovima, upalio je iz drugog, trećeg pokušaja, s obzirom da nije paljen jako dugo, to je skoro mjesec dana, i da nakon toga je stajao svo vreme na polju i tako dalje i tako dalje. Nakon zamene svega, to podrazumeva komplet remont čizme, od paljenja je ostalo njegova samo, ostali su samo njegovi namotaj, zamenjena je bombina, zamenjene su platine, kondenzator smo testirali, ispravan je. Što se tiče ostalih stvari, očišćen je karburator, zamenjena membrana, navodno je zamenjen cilindar, je razbušen. Urađena je faktički komplet generalna. Za delove koje sam ja radio mogu da garantujem, za to bušenje cilindra, karike i klip nisam siguran, ali nije ni bitno. Bitno je da on sad lepo radi, evo već nekih 30 minuta po ovakvom vremenu. On radi uzvodno bez problema, bez ikakvog grejanja, preteranog, bez ičega, znači jako fino radi.